break ili... Ovdje nema nikog. A noćas je noć veštica. Da, neko mora da bude u kući za noć veštice. Upravo si. Da, hajde malo da potražimo. Ja idemo vuda, ti idi tamo. Važi. Šta se njemu dogodilo? Pretpostavljam da vlasnici ove kuće i ne vole baš decu koja dolaze ovde za noć veštica. Bolje da nađem Bobija i da bežim odavde. Ovo mesto je užasno. Vlasnik kuće je ubica dece. Ko to vrišti? Bolje da požurim i vidim. Molim te da niko nije povredio Bobija. Klinac dolazi. Ustani, Bobi. Ustani. Bežimo odavde, Bobi. Žao mi je, Bobi ne može da ide. Mačica je ošamućen. Gospođo, jeste li mu vi ovo radili? Pa, da. Šta se dogodilo za ime sveta? Ona luda žena mi je nešto uradila. Nema veze, sad sam bolje. Mogu da pobegnem odavde iz ove lude kuće, ove lude žene. Bežim ja. Ovo mesto je ludo. Puno je mrtve dece. Ja nisam mrtva. Ja sam živ, takođe. Živi ste? Aha. Vi ste moji živi robovi. Tako je, dečice. Vi ste živi robovi. Zašto naglašavaš da smo živi robovi? Zato što ćete verovatno, ako me ne slušate, postati mrtvi. Kako ćeš komandovati mrtvim robovima? Tako je. Smislit ću već nešto. A sada držite se. Hajde u WC i da se okupate. Au. Glupa deca, valjda neće nigde pobeći. Volim miris krvi u jutarnje sate. Divno miriše. Malo da odem u WC. Da povučem vodu bolje. Dakle. Au.